ali ja se kačujem, nema neki da me tepa. Ko ste mi tepanje za danas. Ajde vi ispričamo ovaj patisirani. Učimo mi u školu novu priču medvedi i pčele. Koga učitelj prozove teško da probrda bez tepanja. On šeta se među redu i vika. Ajde vika, koji će, ajde čitanje, ajde ti Budo. Vjerujem ko neki štuk u glavu da je bude nije. Buda jadan, poče da se znojim, da muce i čita ovako. Vika, ujela ga čela za guzicu. A ovaj pam u glavu, Buda to skogu. Kako vika guzicu, ba pam. Budi nos, pitnaja, ko loptice ovdje. Znaš oni, ima neki postav. Znaš mi kupovamo u kiosku rej, za 5-6 panjke ovdje loptice. Ono, on strava zabravija i što znaje, ne znaje. Ono ne guzicu, nego gubicu. Dušo, ovaj kod nas se ne kaže gubica, nego njuška. Nema veze, uvijek te pujevika, ne si ti Buda, nego Budalina. Pam. I ten danas mu osnovna nadimak od Buda loptiče. I da koji čas ne završi. Odnosno Buda da završi, a čas nikako da se završi. Vika, ajde, ko će nastavi? Ajde, ko će nastavi? Mi ne dišemo. Vika, ajde, svi oraci, nikom polikoši u crnu zemlju pogledaš. Ja se mislim, da gledamo patuzbe, ne gledamo zemlju. Vika, ajde ti, Aleksa. Ona dis. Od straoč stoli poče da čitam, pa utepujem kako čitam. On ne može da veruje. Vika, dobro, a na mene će se da me tepa. Vika, dobro. Vika, ajde, koji će prepriča. Ruka mi samo polete! Ali samo moja. Kako ovo podinata koji su ukoči košlogirana. Ni natam, ni navam. Gledam ga učitelja, on se misli, srci se upecaj. Sve da promrdaš bez tepanje, nećeš. Otvaram usta, a ni glas svoj ne poznavam. Priča sama ide, kod debe mi tako je pričaja. Od straha. On, ako je komunista, prekrsti se sve u ruku. Ne može da veruje. Ovoličko je falilo da zaplače, da be rekao još nešto da zurli ovde. Šal bi beše da gledam učiteljku da je plače, da ti ja više ništa da pričam. To je preko da me popali u školu i prva petica.